Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Počinje naš jutarnji program. Ja sam Tamara Stojmirov i danas posebno sa velikim zadovoljstvom ću biti vaš domaćin sve do podneva. Broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Moj prvi gost za danas, na moje veliko zadovoljstvo, dr. Vanja Milošević, ginekolog. Dobro jutro, Vanja, dobrodošli. Bolje vas našli, Tamara. Kako ste? Pa, kao i svi, onako malo smo euforični pred ovu novu godinu, ali sam danas posebno privilegovan kada sam saznao i pravi razlog. Ovo je kraj godine, ali jedan divan povod. Ja smijem da kažem? Smijete. Vi smijete evo, sve. Evo, Tamara nam, ovo je danas zadnji radni dan. Tako je, mi smo snimili novogodišnju. Tamara nam ide na trudničko, pa kasnije i na porodiljsko. Vjerojatno vas nećemo vidjeti jedan period, ali to je možda jedini period života kada vam je i sve dozvoljeno i kada vas, jedno čekamo ponovo da vas vidimo u studiju, a da znate da vas svi volimo i da smo uživali u svakom trenutku, družići se i ovako na televiziji, ali i privatno. Vanja, vi odlično znate kako hormoni reaguju u svakom trenutku, nemojte da me rasplačete. Ali povod je stvarno divan i lepo što je ovo možda i zadnji radni dan, iako je u ponedjeljak i nominalno, ali ljudi su dosta, evo kažem, euforični, gužve po gradu, nekako svodimo računicu, podvlačimo crtu. Vi u pravom smislu reči zaslužili ste da podvučete crtu i vama će i 2019. godina vjerojatno prva i osnovna želja će biti da taj porođaj i ta trudnoća do kraja bude onako kako treba i da uživamo, da se negdje tamo već kraj maja, je li tako? Početak juna. Kraj maja, početak juna, da se svi radujemo i možda u neku jednoj emisiji proslavimo. Zašto da ne? Mnogo vam hvala na ovako lepim željama, na lepim rečima i meni je uvek bilo zadovoljstvo. I evo, pitali su često gledalci zašto vas ne poslušamo mi voditeljki. Jednom je bilo to pitanje, evo Vanja, ja sam vas poslušala. Sve što ste savjetovali, ja sam poslušala. Ja sam ubeđen da se u životu ništa slučajno ne dešava i da sve ima neki svoj razlog. I znate, često smo govorili da ne budemo pretenciozni, ovo je jedna, kažem, uoči nove godine, jedna fina svečarska emisija sa divnim povodom, ali smo uvijek slali neke divne poruke. Ja kažem, ako je jedna žena poslušala naš savjet, a vi ste očito poslušali, imamo i dokaz za to, naša misija je bila uspešna, jer u moru loših stvari koje nam se dešavaju i kojima smo okruženi, znate, svakodnevno smo, čak mi se čini da smo postali kao narod i kao nacija neko ko samo ružne stvari hoće da čuje i da vidi, pa se ovakve stvari kojima mi sada danas trenutno pričamo nekako čine izuzetnim. I zato mi je posebno i drago što ću možda baš ovdje kod vas na kraju da i da sumiram tu jednu godinu i svi mi zajedno, jer kažem, puno smo tema načeli, o puno smo lepih stvari pričali. Kada pomislite da u životu uglavnom nešto što čini nam se da imamo, a tako lako možemo da ga ugrozimo i da ga izgubimo, a da toga nismo ni svjesni, da priča o zdravlju u pravom smislu dobija na značaju. I znate, ja to stalno volim da kažem, zdrav čovjek ima milion želja, posebno kada su ovakvi svečarski dani. Onda kada mi pitaju šta je moja želja je upravo to da svi budemo zdravi za početak. A to je za početak sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Ja, da vam kažem, onako razmišljala sam šta ću vas pitati, naravno, sumiranje 2018. godine. I onda razmišljam kako li je Vanji bila godina i onako prisjećam se, pa bilo je, boga mi, turbulentno, prilično. Pa jeste. Znate, kada radite u ustanovi u kojoj ja radim, a to je da i ove godine ćemo ići iznad proseka po broju novorođenih i novih beba, novih naših sugrađana, onda ste posebno počastovani i na neki način privilegovani. Ali kada je to usput i opet nedovoljno da svi budemo zadovoljni, znate, mi ćemo i ove godine imati taj pad nataliteta i onda mi se čini šta bi se desilo da mi ne pričamo o ovim stvarima, kako bi tek bilo teško. Drago mi je što nam vi na vrlo konkretan i način pokazujete da tu pronatalnu politiku za koju smo se zalagali sprovodite sa rečima u delo. Motivatori su mnogo važni u životu, znate i sami. Jeste, ja mislim da je čak
i u svemu, a posebno kad vi hoćete da se na neke dobre primere, pa mi smo se na kraju krajeva dobrim primerem u životu vodili, naši roditelji su bili pre svega naš primer, naši učitelji. Plašim se za ovu mladu generaciju kao da im ne namećemo takve ljude sa dobrim idejama, sa pozitivnim stavima. Znate, uvek kažem, bilo je teških vremena i bit će ih. Ali ako u svemu lošem ne vidimo i nešto dobro, onda je to teret više. Znate, prosto neću da verujem, jer sam svedok da je ovo dobar narod, ovo je dobra zemlja, otprilike Bog nam je dao sve da uživam u tome, a opet mi negde nekim stvarima kuburimo, pa mi se plaši da je ipak negde do nas. Ako se mi promenimo, mislim da će nam svima biti bolje. Da, kažete, šta bi bilo kada ne bismo pričali o ovako važnim temama, i nažalost, kad god se i priča, bilo o trudnoći, bilo o porodiljama, uvek je to neki negativan, neki problemi koji nam slede nakon svega toga. Pa jeste, znate, vi kao da nekim stalnim, konstantnim, teškim pričama koje se nameću po prirodi stvari i život ih prosto nameće, opterećujete i sebe i okolinu. Čak mislim da i po pitanju trudnoće, tu ću biti vrlo jasan, mi stalno pričamo o komplikacijama koje mogu da se dese, pa je to možda i jedan od razloga plašeći naše mlade osobe da shvate da je pre svega trudnoće, to smem slobodno kažem, i Božji dar, i da se sa tim treba i tako treba i računati. A znate, od 100 trudnica 98 prođe bez ikakve potrebe, čak i za nama doktorima. Sad će se mnogi doktori moji i naljutiti, a mi postojimo upravo za te neke 2-3 osobe. I onda je strašno nepotrebno plašiti sve ostale. Ali dobro, mi kao da u životu uvek tražimo tu neku težu i ružniju stranu, da malo nas hoće da gleda u te bolje i stvari koje nam se dešavaju. Skloni smo stvaranju tenzije. Pa jeste, znate, ja sam skoro došao u situaciju da više neću ni da čitam novine, ni da gledam televiziju, upravo zbog toga što osim tih nekih ružnih stvari, kao da je vest, ono u pravom smislu samo kad je ružna vest. Niko se, eto, skoro da nije našao pametnim da dođe pa da snimi recimo reportažu o nekoj ženi koja je pre neki dan sedmo dete rodila, koja, znate, šestoro dece došlo da je dočeka ispred klinike. Znači, to su tako momenti, a onda shvatite, evo, dolazeći kod vas u emisiju, vidim da smo svi u nekoj ludnici, neće prosto, vozači neće ni da propuste naš sanitet ispred klinike. Znači, skoro da smo, kažem, i poludeli zbog svega ovo što nam se ružno dešava, ali svetlo na kraju tunela mora da se vidi i ja sam ubeđen da će polako, ali sigurno doći neko lepše vreme i neko bolje vreme za sve nas. Jesu li ulice raskrčene tu, da li su radovi završeni oko Narodnog fronta? Pa, znate, to skoro kao da počinje da bude više i smešno, da nije žalosno, a to je da te cevi pucaju maltene na svakih 15-20 dana u nekom kontinuitetu na neki 15-20 dana. Jeste objašnjenje da su one stariji, konačno se renovirala Balkanska ulica s toga da i našim trudnicama i našim pacijentima je mnogo lakše sada konačno da dođu kod nas. Ti su se radovi otegli skoro 4 meseca, ali kažem, uopšte atmosfera i klima je da kad je u pitanju zdravlje, ali ne samo zdravlje, evo, znate da smo bili svedoci jedne užasne tragedije koja se dešava, a čini mi se skoro svakodnevno tim pružnim prelazima. I onda mi se nameće pitanje koje verovatno 99% ljudi deli isto. Znači, ja imam samo možda tu privilegiju da to kažem javno, svi misle. Znate, ne mogu da verujem da u 21. veku neko kaže da je to velika i skupa stvar za nas, a onda smo svedoci da nekih trivialnih stvari koje se rešavaju, da se, ne znam, grad kiti od septembra, da... Svako voli da mu je grad lepi, da se razume. Onda mu vas počitavaju ili vam stavljaju usta da ste vi on antiprotivni. Ne, prosto čovjek mora da ima meru, znate, ne može... Pa neka je pola grada okićena u centru, neka bude lepa, svako nas to želi, ali ne možete vi, znate, ono selo gori i bovo se češće da seđete i kitite kuću, da niste decu pre toga nahrali. Prosto nisam mogu da verujem objašnjenje da je to mnogo skupo, ne znam šta je, da li, a onda se odmah posle takve tragedije desi da se sad stvaraju uslovi, da se
prave peše, a ti pružni prelazi, rampe. E, to je naš najveći problem. Skoro sam vidio negde isto u nekom mestu u Vojvodini da još uvek nema, znači svakodnevno smo u situaciji da će, ne znam, možda će neko dete uzeti biciklu, pa će, znači, uvek se ide na savez vozača da vi morate da prepoznate znak šta će se desiti. Ako neko dete uzme biciklu i pređe preko tog pružnog nalaza. Znači, mislim da lepo ste vi počeli, motiv je vrlo važan, da ljudi veruju ljudima koji pričaju, da iz ovih lepih reči ne bude neko ko će sad da kaže da promenim kanal, jer skoro da smo svedoci da svi lepo pričaju, a da skoro ništa niko konkretno ne radi. Morate svojim primerom da date da ono što mislite i ono što pre svega kažete da stojite za toga. Tu je osnovni problem. Političari kao motivatori, šta kažete o njima? Jesu li oni dobri motivatori ili ne? Znate, moja sreća... Njih najviše slušamo. Pa moja sreća je što vjerovatno, što smem slobodno da kažem ono što mislim, i to jeste stvarno privilegija. Pa pre svega, većina njih svojim ličnim primjerom ne daje za pravo da im se veruje. Uglavnom su to ljudi koji nisu ostvareni ni životno, a pre svega profesionalno, i ne možete da me ubedite da neko ko nije nikad u životu nešto konkretno radio i kad se okrene i zaostvari za sebe da stoje neki rezultati, ljudi može sada da bude u situaciji da deli, a to je kao ono doktor koji puši pa vam priča o tome da je pušenje nezdravo, ili koji pije pa vam priča da je alkohol štetan. U svakom slučaju, mnogo se toga promenilo. Ja prosto ponekad poželim da kažem da kada se stalno vraćamo u tu prošlost pričajući da nam je nekad nešto lepše bilo, ne misleći na političe, nego prosto nismo imali situaciju da se toliko obavimo stvarima u kojima se sada na neki način trošimo i energiju. Oni su privilegovani da mogu da reše problem, a na njima je, i oni kad se pogledaju u gledalo, vjerojatno znaju koliko to iskreno žele i koliko u tome učestvuju. Ja za neke stvari prosto znam da su možda i nerešive, neke globalno velike, ali znate, kad imate tu situaciju da vam se svakodnevno javljaju ljudi, kad vidite da je samo potrebna ponekad dobra volja. Evo, meni se jutros, imao sam, dobio sam informaciju da su da jednoj mlade majici, a vi ćete uskoro biti u istoj toj situaciji, produžen ugovor o delu na 2 meseca. Znači, prosto kao da neko deli milostinju tim ženama. I onda se shvatate, onda dođe situacija, ili ću dalje da pričam o ovome, ili ću da se povučem, jer neću da verujem da žena koja je majka deteta od 1 godinu dana treba sada još i o takvim stvarima da razmišlja, i da sve to zavisi od dobre volje njenog poslodavca da će da produži 2 meseca radni odnos. Šta ako se ne produži posle 2 meseca? A mi onda ovde pričamo o pronatalnoj politici, o to da nas nema. I onda se sve svodi na neke fine, lepe reči koje svi mi ovako izgovorimo, i onda odemo u neke svoje organizacije, neke svoje živote i pitaju koliko stojimo za toga. A za rješenje takvog problema, znate, onda kada me pitaju šta bi vi uradili, pa prosto bi nametnuo jedan princip osnovni, da to ne sme da zavisi od dobre volje bilog poslodavca, ali da ako sam omogućiti da ja tu rešim situaciju i sudbinu takve žene, znači taj direktor mi ne bi bio ni 2 minuta to što jeste, jer bi znao da će odmah biti sankcionisan. Mi ponekad funkcionišemo po principu toga da znate da ako nešto ne uradite, ćete biti sankcionisan. Ako vi posle bilo koje mere ili nečinjenja, znači vi čak i u pravu imate to da ponekad nečinjenje isto što i činjenje, da ne uradite ništa i to prođe bez sankcija, onda, znači, ja ne mogu da verujem da se oni, što je najvažnije, oglušavaju o reči jednog patrijarha, jednog predstavnika akademije, prakravi predstavnika države, koji kaže da je naš osnovni problem natalitet. I znate, onda sad kad spustite to na nivo nekog državnog sekretara, nekog sekretara gradskog, čak na nivo nekog direktora preduzeća, onda to sve obesmislite, i onda te žene jadne dođu u situaciju i kaže, pa čekaj, vi samo to pričate, šarene laže, treba da nas ima. A ko iznad njih još da kaže? Šta još? I ko bi to trebao sada da kaže iznad, recimo, te trojice, da vi znate da to postoji još neki autoritet koji će da vam nametne to, da
rađenje nije samo blagodet koju ćete vi, vaša porodica i to dete imati, nego prosto ćemo svi biti srećni zbog toga. A opet znamo da to prepoznamo kao kada imamo bilo kakav problem. Onda to znamo da istaknemo, a ovu drugu lepšu stranu to ćemo da... Zato što mi, evo ja sam danas, dolazeći od kod vas, skoro da mi se stalno nešto nameće kad dolazim kod vas, pa onda se ispraće da sam... Kada znaju da dolazite. Znate, i to je lako provjerno, na veliki pano na tramvaju ide nalepnica, piše posao, nemački jezik za doktore i za lekare, pošto me to vrlo boli. Ja samo mogu da zamislim, i to je toliko gorući problem, šta će se desiti od 1. januara kada mnogo kvalitetnih lekara, ali ne samo lekare, mnogo je važnije ponekad i te medicinske sestre, ti laboranti, rengen tehničari, to je jedan ogroman sistem, kada oni bukvalno bez sad i velikih poteškoća nađu posao, jer zašto bi ovde iskreno radili za 300-400 maraka kada taj posao mogu zaraditi za 10 puta više u inostranstvu. E, tu će biti isto problem. I onda sada mi čujem juče se formira neki savet koji će tako verovatno da donese neku odluku koju, i zamislite, u savetu će priča kako ćemo da ih vratimo. Pa ajde da mi neko kaže kako ćemo da ih vratimo. Znate, priča za šarano laže da ćemo uspeti da privučemo neke koji su već otišli. Ma, to je malo teže. Ne možemo ni da zadržimo, kamo lepo učemo nekoga se vrati. A to su problemi koji, kažem, možda ne mogu da se reše preko noći, ali morate da pokažete da ste iskreni u tome da hoćete da rešite. I da iza sebe napravite tim kome će da se veruje. Znači, samo je pitanje poverenja i ono što ste vi rekli, motiva. Tačno. Da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja pozdravljam mnogo vas što ste pozvali najomiljenijeg doktora na klinici Narodnog fronta. Pokraj telefona je Ljilja Knežević, on verovatno zna. Jao, da, Ljilja, moja draga koleginica. Bravo, bravo, Vanja. Bez tima nema ništa. U timu smo svi isti, a svako je za svoj posao plaćen. Jesi. I bravo, ti si jedan od retkih lekara na klinici Narodni front koji si pristupačan svakom čoveku. Jedno pitanje ću ti samo postaviti, molim te reci mi, šta misliš ti, ko treba da brine o natalitetu u ovoj zemlji? Da li ginekolozi, pedijatri ili psihijatri? Odlično pitanje, hvala Ljiljo. Hvala vam puno, posebno... Sretna nova godina. Također. Posebno je zadovoljstvo kada doživite da neko sa kim ste radili preko 20 godina, koji je otišao u penziju, kada vam se ovako javno javi, nekako se osjećate privilegovano. Mnogo mi je drago što se javila, odgovor skoro da je sama i dala. Plašim se da svi... podjednog, ali ovaj treći, možda još i najviše, zato što smo mi napravili kategoriju da je trudnoća neki bauk, da, znate, kaže ono čega se pametan stidi, budala ponosi. Mi smo, pričajući stalno o nekim lošim stvarima, komplikacijama, došli do toga da ono što je bilo normalno pre 30-40 godina, da skoro postaje bauk. Znate, vi skoro, da žene koje rode više od 3 deteta, su crne ovce u društvu. Njih gledaju kao da imaju rogove. Znate, samo u jednoj generaciji iza nas vidite da je to bilo sasvim normalno. Pa evo, svako od nas iz ove generacije ima brata ili sestra. Ovo sada rastu deca u nekim neprirodnim okruženjima. Čak i ovo dobro, verujte mi, ja sam skoro nešto pričao sa nekim kolegama koji se vraćaju iz inostranstva da žive ovde, pa onda shvatite da i kod nas nije toliko loše, pod kojim uslovom. Kaže, u Švedskoj neki kolega ima 2 sina koje imaju 5 i 3 godine i kada je shvatio da dolazići iz obdaništa lupaju u sto i pričaju kako im nije potreban tata, kako im ne treba mama, već je bila crvena lampica. Za 20 dana su klinici počeli da dolaze našminkani sa karminom, sa trepavicama, izvučenim stupnicama i čovjeku već nije bilo dobro. Izgovor je da oni sa 5 godina i sa 3 godine trebaju da imaju svoju ličnost, da se njima u tim godinama
treba pokazati kako izgleda muškarac u telu žene. Mislim, plašim se da čak i nije ovdje toliko loše koliko se neke stvari... Pa evo, svedoci ste da mi skoro da je smešno, kad sam skoro u razgovoru s nekim ljudima video o čemu mi pregovaramo sa Evropom, recimo, koja se poglavlja otvara, recimo, u poljoprivredi šumarstvu, to je zaštita skakavaca, zaštita nekih glodara. Prosto ne možete da verujete da smo došli u situaciju da ne ćemo brojiti skakavce i komarce po njivama. I onda shvatite, da li je to taj deo Evrope koju mi težimo, a onda imate kratere po ulicama, cevi koje pucaju svaki 15 dana kad je prvi mraz. Znači, mislim da bi mogli mnogo stvari da uredimo u ovoj zemlji bez obzira da li ćemo ili nećemo otići negde. Mi prosto teritorijalno pripadamo negde da pripadamo, jer mi se čini da zamagljujemo priču da nam je vrhunski kvalitet da odemo u tu Evropu gde već jesmo. Za većinu stvari sam ubeđen da ovaj narod, kada bi mu se iskreno reklo, baš i nije tako srčano, se ne ide tamo. A onda opet imate situaciju da ja neću da mi budemo samo jeftina radna snaga kao što se nameće, a da se ovde plaća 200-250 evra radnik koji će 8 sati da mota jedan kabel. Mislim, toga treba. Toga će biti uvek. Ali nemojte da namećemo da su nam to osnovni prioriteti u životu, da kopiramo neki život koji je već možda proživljen tamo. Na kraju krajeva imamo mi toliko svojih resursa, toliko dobrih, pozitivnih ljudi u ovom narodu, toliko nekih ideja, kao da stalno hoćemo da budemo onaj neko ko... Neko drugi. Da uđe u neko društvo, a da to ne baš i ne žele. To je čak pitanje našeg mentaliteta. Znate, često, to psihijatri mnogo bolje znaju, često se na kraju i žrtva, a plaćate smo i žrtva svih ovih 30-40 godina, u nekom njihovom eksperimentu, prosto poželite da počnete da ličite na dželata. Ubeđen sam da, ovo što je Ljilja rekla, da nam svima pomalo treba neki psihijatar. Pogubili smo se mnogo ljudi, verovatno zato što nam se sve ovo i nameće. A drugo, dugo smo u nekim tenzijama. Mi prosto celu jednu generaciju sad ispraćamo koji su rođeni u sankcijama, koji su preživeli bombardovanje. Sve ovo što nam se dešava u zadnjih 20-25 godina prosto nije normalno. I kao da nam je možda to čak i izgovor za ovo što nam se sve dešava. Da li imamo nekog na telefonskoj vezi, sada ćemo čuti šta kažu kolege iz režije, dakle 011-4159-800, ovo je jedna šira tema, nismo... Pa znate, kad se uhvatimo ovakvih tema, onda ja uvek to volim da svedem na mikro sredinu, a to je da će svako od nas kao rezultat ovakvog stanja da se okrene svoje porodice. I onda, znate, Matija Bećković to divno rekao, možda su ovo trenuci kada ćemo, a posebno kada naiđe taj period između pred Božić, Badnje veče, kada se svi nekako okupljamo i vraćamo porodici. Možda će to da bude i zbog toga što vi uglavnom crpite svoju energiju i snagu iz svoje lične porodice. I ako to vratimo, tu porodicu i značaj njen kakav je imala nekad, nama ima spasa. Znate, ne mogu da verujem da neko ko je, recimo, živo u Švedskoj shvatio da su sistemi postavljeni tamo, da porodica hoće da se... Znate, svaki zakon koji se donese ovde ima kao neki prizvuk da želimo da devalviramo uticaj porodice, oca, majke. Pa evo, zamislite, skoro su me zvali neke misli da pričamo o tome da sada devojke i muškarci sa 15 godina mogu da budu svoje ličnosti, znači da mogu da imate pravu stvar i da idete kod lekara bez prisustva roditelja. Znate, kao da neko hoće da namerno obezvredi i tu jednu svetu ulogu koju ima otac i majka. Pa ko može više da vas voli, da vas da čuva i da brine o vama nego otac i majka? Zamislite, sad se postavlja pitanje da sistem, država, ko već, treba da bude taj ko vas brane od oca i od majke. Mislim, neki paradoksi, silovanje u braku, znate, kao sve smo rešili u životu,
I sad je najvažnija priča, da li treba da se pokrene priča silovanju braka. Mislim, nasilje, svako normalno je potrebno, svako vidio nasilje, ali čini mi se da nekim temama dajemo toliki značaj, a onda nam se krupne i važne stvari onako promaknu. To je ono što ste rekli na početku, kitimo kuću, unutra deca glasa. Otprilike to radi. Znate, i to kada kažete javno, uvek će vas sad neko uslovno napasti, preći, čekajte, ovo je protiv toga. Ja sam svedok da nama osnovne stvari treba i fale i u sistemu i u zdravstvu i u ne znam. Mi smo do skoro pravili predstave kada renoviramo jedan toalet u nekoj bolnici. Naše bolnice još uvijek liče, na sve one liče na bolnici. I zamislite, onda je sad pitanje da li je vatromet 800 ili 50.000. Ma da je 5 eura. Znate, vi palite vatromet kada ste sve u životu radili. Ne možete niko da me... Ali to je toliko šizofreno da je onda razmišljati da li je normalno ili kao, ne znam, tamo ću negde vladiću okrano neko da kupi dve kamile, da tako dovodi turiste, tako što će da jaše kamile po Srbiji. Toliko šizofreno. Onda razmišljam kakvi su ti ljudi, kakav imaju oni poriv, motiv. Znate, vi imate ovamo osnovnu potrebu da nemate pešačke prelaze, pružne prelage, da vam bolnice ne liče kako liče. A onda ovamo imate fondove gde se prave vatrometi, na svakom trgu će se pevati. I čak pomislim da smo strašno devalvirali onu izreku koja nije hleba i igara, nego u osnovi je hleba i cirkus. Jer ovo sve počinje da lično cirkus. I onda, znate, neću da mi niko spočitava da to nisam jednog dana rekao, jer me jedini možda razlog zbog čega volim ovako javno da se pojavi, zato što ovo ostane zapisano. Ja sam ubeđen dok dođu neke nove generacije, ali ne i ovi sad, ili ovi koji su bili, ili bilo ko. Moj sin mi je jednom rekao divnu stvar koja me prosto tera da to kažem, vezano i za situaciju na Kosovu. Kaže, prosto, on ima 23 godine. Sutra ćemo ti 23 godine. A, lepo. I rekao, prosto mi dođe da ja i moji drugi da vas sve potaramo. Znate? Prosto, doći će neke generacije mladih koji nisu ničim opterećeni, koji ne pate od autoriteta, ali koji nisu snishodljivi, podvijaju rep na prvo, kad im se podvikne, koji će znati da scene stvari onako kako jesu i ako toga ne bude, crno nam se piše. Znači, šta kažu gledalci, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam vas puno, gledam vas kad god stignem, u škaficu naravno. I divni ste i jedini i pozdravljam vaše gosta. I u vezi ovoga sada, pošto imamo toliko problema, već smo u velikoj, cela država, ali i za porodicu. Porodica, ja imam dvoje dece, oni imaju po jedno, nažalost, bilo je neki situacija gde nije moglo, ali dobro, sad neću o tome. Ali hoću da vam kažem, porodica jeste osnov i mi smo izgubili tradiciju, onu gde se poštuje porodica. I stariji prema deci. Ali kako sad oni forciraju, mislim, sistem i sve, rađanje, ali samo rađanje, pa može žena rodi četvoro dece i ostavi. Koliko ima primera da su ostavile majke decu, očevi, a razvoda da ne pričam koliko ima. I onda uvek jedan od roditelja većinom o drugom, o detetu ne brine, a dešava se i oboje. Ali ja se, nažalost, ne uzdam u državu sada, ja ako imam problema sa mužom i sa decom, da ja se obratim da mi pomognu ovo jadnice koje moraju da se jave kad imaju problema. To je teško. Ali šta sad treba za porodicu? To ću da predložim. Mada je uzalud. Mi smo imali, kad sam ja moju decu gajila i kad smo mi bili dece, besplatno lečenje. Sada jedan, kad ja odvedem unuku kod lekara, pošto rade roditelji, ona mi da antibiotik, a sirup za kašalj da platim 850 dinara. Naprimer, oni pričaju 100.000, 50, pa 100.000 se potroši, a vi trebate 20 i više godina dete da izdržavate i izvedete na put i školujete. Ali ne trebamo mnogo da tražimo od društva. Samo ja želela da kažem da društvo treba da uredi sistem. Pa onda je lako da bude kad ima sve uređeno, što kažete, prelazi. Sad ovo doktor što je rekao, svaka čast, sve se slažem s njim. Pa onda koliko ima nasilja, vidite, u deci, ima u porodici, ali ima na medijima. Mediji su toliko rasprostranjeni, toliko koriste i deca i odrasli.
filmovi samo ubijanja, maltretiranja, čovjek čovjeka muči toliko i to deca gledaju. Roditelji nemaju potpunu kontrolu, niti mogu, kao što su naši imali sa nama, jer je prvo bio radio, pa televizor, pa onda je bilo odvajanje programa, šta možda gledamo, šta. Sad nema kontrolu, nažalost, pošto su toliko zauzeti i eto po ceo dan rade. I onda ne mogu da imaju kontrolu, ali i društvo isto nije uređeno, nažalost, to svi znamo. I sad vi, doktore, kad kažete treba da rađamo, da pita gospođa malo pre, koga da pitamo? Pa šta ja da pitam psihologa ako sam sposobna i volim, ali treba da imam odgovornost. Svi roditelji koji su ostavili svoju decu, njih bi kaznila, ne, oni slobodno žive, a deca su jadna i bjedna i prose i šta ne rade. Dobro. To se dešava u našem isto društvu. Hvala što ste se javili. Hvala. Pa, znate, otprilike se sve svodi na to da, bez obzira koliko je priča o natalitetu onako iskrena i koliko želite da iskreno pomognete, opet ostanete sami sa svojim i problemima i često napuštene od upravo tih ljudi koji su vam slali tu neku poruku da je ovo važno, samo da nas ima više. Slažem se, apsolutno treba i milje da se izmeni, ali mislim da je u osnovi promjena svesti. Mi nekako čini mi se da smo previše sebični postali i to je možda jedan od osnovnih razloga, a možda i taj neki strah koji permanentno osjećamo, ta neizvesnost koja je od nas, možda i to je jedan razlog. I u tom smislu mislim da je ovo pitanje između ostalog za psihologa, jer znate, kada ste bolesni, kada vam treba, ali ozbiljna pomoć u smislu, ponekad je to samo dovoljno da vas prijatelj uhvati za ramo i da kaže, druže, tu sam uz tebe, ali ponekad rješenje tog problema nam se ne nazire, pa nam treba stručnjak. U tom sam smislu rekao da nam više treba psiholog nego i ginekolog i pedijatar, ali generalno jeste to individualni čin i koliko god budemo uspjeli da nam to bude motiv. Jer osnov je ovo što ste vi na početku rekli. I to je možda ključ rješenja za sve u životu probleme. Osnovni je motiv. Vi kad imate motiv, imate hiljadu načina i da dođete u ostvarenje tog motiva. Jer znate ono, kaže, kad hoćete nešto da uradite, iskreno, vi to uradite. Kad nećete, vi nađete hiljadu razloga da to ne uradite. Tako da je sad pitanje motiva, vi ste imali očito motiv i vama je ovo samo, znate, bilo vetar u leđe, to da. A posebno što je to onda, i to je jedan paradoks, da mi nikad više priče i nikad više dostupnije nam nisu informacije, a žene se sve teže ili skoro nikako ne odlučuju u ulazak čak i u priču. Mi sad imamo jedan frapantan podatak koji je za nas iz struke vrlo poražavajući, da je negde pre 30 godina prosjek bio ispod 22-23 godine, sad je već 26-27, što je strašno u meri da žena ima ograničenja, fiziološka ograničenja, da žena prosto ima jedan određeni kapacitet jajnika koji ne može da bude u nedogledi, koji ne može da traje ceo život. Znate, onda vi morate da bukvalno, da vam se kocke poslože, profesor Marić, ja ga stalo nešto osnovni motiv da i nađete pravog partnera sa kim hoćete, to džabe vam i sve. A šta je sa onim pričama što sve češće se čuje, obzirom na to da je žena je pomenula, naša gledateljka, sve više razvoda, mladi imaju sve manje tolerancije i tako dalje, sve više možemo da čujemo, rodi sebi dete. Aj, brate, Momo Kapar, ja stvarno potencira tu priču, kaže, naša savremena žena, kada bi htjela baš u smislu toga da se ekonomski ostvari, da nađe, da se steknu uslovi, da se materijalno obezbedi, kaže, rodila bi pola deteta. Ali jeste činjenica da tek mi ulazimo u problem samohranih majke, razvedenih brakova, brakova iz razvedenih porodica, onda pravimo tek dodatni problem, jer složit ćemo se, ne treba tu neke velike mudrosti da nije samo roditi to dete, pa mnogo teže kasnije izvesti ga na pravi put sa svim izazovima koji nas čekaju na svakoj krivini, da vi već i vrapci na grani znaju od teškoće, od upisa u obdanište, banalnih stvari, kupovine, a te skoro da vam treba jedna ozbiljna, pozamašna suma za kolica, sve ono što bi se reklo, nešto preko potrebno do toga da kasnije vaspitavate dete, školujete, pa da nađe posao. I znate, ima još jedan paradoks, kaže,
kada su me prvi put pozvali baš na temu toga da se spušta neka fiziološka granica kada mi hoćemo, prateći normalno te evropske trendove, da nam deca sa 15 godina budu svoje ličnosti, a ja kao neko iz struke tvrdim da bez obzira što su oni fiziološki možda izreli i polno zreli, da ta mentalna, psihička stabilnost i zrelost dolazi mnogo kasnije. Sad imate paradoks da u zakonima hoćemo da dete od 15 godina bude svoja ličnost, da može, ima pravo da ide kod lekara bez pristanka, da vi ne smete kao roditelji da zovete njegovog profesora u srednjoj školi ili u osnovnoj školi već. A da većina njih do nekih kasnih 30 godina ostaje pod krovom te kuće. Znate, i onda mi je čak i ti koji kreiraju te naše zakone skoro da nisu znali da mi odgovore. Rekao, pa čekajte, vi forsirate, to je kao ono, znate, u zatvoru ima zatvorenih pravo, sve, ali da živi u zatvoru. Pa mislim, nije možda dobro poređenje, ali kako dajete deci pravo da odlučuju o svemu, a da žive na uštrb, na teret, uslov, teret. Roditelje i u prostoru gde žive roditelji koji su, a oni sve to stekli sami. Znači, sad ono dođe klinac od 15 godina i kaže, tati, ne smeš da mu ideš u školu, majci, ne smeš da ideš sa mnom kod ginekologa, nemoj da me... Mislim, kao da neko to namerno radi. Onda mi se čini upravo to, da mnogo važnijih stvari mi u životu imamo, ako već i hoćemo se priključimo toj Evropi, a to da nam putevi izgledaju kao u Evropi, da bolnici izgleda kao u Evropi, da nam školstvo je, da obdanište. Znate, to mom prijatelju iz Švedske često spominjamo, su došli iz obdaništa da ga pitaju, da vide na kakvom dušeku spava mali. Znači, to su uređeno na zemlji. Ali onda s druge strane vidite da ovite paradoks, kao bumerang. Ali mi imamo milion važnijih stvari u životu, a sad se bavimo komarcima, skakavcima, o tome da nam deta s 15 godina. Onako bi rekao da smo sve u životu rešili, a sad nam je ostalo samo nešto. Ako je to, onda smo stvarno na dobrom putu. Da, sad vi pominjate vaših prijatelja iz Švedske, imam ja prijatelje iz Holandije koji pitaju i koliko ćeš biti na trudničkom, ja kažem pa... koliko mi sleduje, kažem, koliko je to vremenski, oni kažu, stvarno, kod nas žena nakon dve ili možda četiri nedelje već treba da se vrati na posao. Pa eto, nije nam onda baš toliko loš. Ja kažem, u nekim segmentima mi još uvijek nismo to dehumanizovano društvo kako je tamo, ali ja sam ubeđen, vi po prirodi stvari hoćete da pripadate nekom koji vam i odgovara. Znate, zašto bi ja išao u društvo i to samo mi potenciraju to da se u Nemačkoj, ne znam, posle par mjeseci vraća na posao. Ali ja sam ubeđen da većina naših problema proističe upravo od te, to će svaki psiholog i svaki pedijatar da potvrdi, od tog brzog napuštanja majke i dete. Znate, vi dete kada date sa 6 mjeseci ili godinu u obdanište, ubeđen sam da to dete doživio neke traume. To odvajanje, nije u prirodi to tako. Da je tako, onda bi, znate, mi bili kao životinje pa bi ostaviš dete i onda ideš sve. To u životinskom znači to postoje. Ali ako smo vezani, ako vi svaku toplu sliku imate majka sa detetom u naručju, vas to asocira, ta toplina koju vi dobijete od majke, tada vi ne možete da dobijete za 20 godina postavlja. E, ta dehumanizacija, to da se verovatno negde neko zamislio da to ono lupanje, ne treba mi tata, ne treba mi mama, ne treba mi porodica, ne treba mi država, ne treba mi vera, ne treba mi ništa što je bitno važno. Znate, pa mi smo sve i došli zbog ovo što smo sve tako velike i krupne stvari totalno devalvirali. Ja sam se plašio svoju učiteljicu, uslov plašio. Obožavao sam je, ali sam u školu išao kao u hram. Klinci sad idu u školu kao ono način zezanja. Ali ste vi bili sankcionisani u školi od učitelja i nastavnika, a onda i kući, zato što su roditelji verovali tim autoritetima. Ja stalno pričam, pre 30 godina, ne tako davno, uđe doktor na stadion Nikšića, ceo stadion, 31 ljudi, ustane i aplaudira. Ljudi, pa mi smo cenili neke autoritete, popuste ljupilo ruke. Sad ono, vi imate pravo da psujete i popa, i lekara, i sudiju. Vama ništa više nije vredno. Učitelja. Ja sam svoju učiteljicu 30 godina posle toga sreo na ulici, prišao, prešao ulicu, poljubio ruku, prebao je preko ulici. Ja sam bio najsrećniji čovjek na svetu. Ja mislim da klinci to nemaju sad u sebi. Znate, oni zovu telefonom svoje učiteljice da pitaju šta imaju za domaći. Čak smo i sami krivi, kao roditelji smo možda dozvolili tako, zato što se ne ponašamo onako kako smo se ponašali kao deca. Znate, mi kao da negde pravimo tu jednu osnovnu grešku u vaspitanju deci. Može to, eto, baš pitanje za psihologe, što smo po jednim
postulatima i nekim normama vaspitavani, a sada svoju decu po sasvim drugim... I onda hoćemo da deca liče nas. Možda pripadam toj generaciji koja je možda jedina ostala onako tradicionalna i ponosan sam na to, zato što se čini da sve kada se i sabere i oduzme, evo, mi smo u toj situaciji, ljudi će se vraćati pravim vrednostima. Porodica je jedna od pravih vrednosti u životu. Vi sve možete u životu. Zato je moja potreba da ovo pričam. Ja sam lično, ja to uvek kažem, i ostvaren, i ne treba meni više nikakav, ni publicitet, ništa. Ja znam zašto ovo radim, ali znate, kada sve svedete u životu, pa vi se samo vraćate onim pravim prednostima, porodici, pravim prijateljima. Znate, to su neka okruženja gde vi hoćete da budete. I to su okruženja gde vi bežete iz ovog ludila koje vam se nameće to da... Ja bih volao da ako je neko... Znate, vi imate sad mogućnost da gledate 50 kanala, ne možete se zadržati ni 5 minuta ni na jednu. Znate, prosto... Znate, ja i na ličnim primjerima, kada sam prvi put u životu bio dobio neki kao dobar uslovno vredan sat, ja više nikad nisam hteo da nosim sat. Zato što mi se čini neprikladno da ja nosim sat koji je možda nešto vredniji. Zato što to, znate, vi u situaciji kada se osvrnete, ne možete vi da živite izvan svog okruženja, iza svog. A plašim se da smo to i doživjeli. Da se sad svi nešto za sebe samo kao, da je vama lepo, vama i vašoj porodici, date sa strane. Zato ljude koji čine te humane stvari, treba vi iz medija da izvlačite, da oni budu ti koji su nama svetionik, koji su nam uzori. Ima jedan divan čovjek, onaj mladi Francuz koji nosi pomoć u našem narodu. Znate koliko našeg naroda nije svestan toga da je neko došao iz inostranstva da bi pomogao. Imate, ja moram spomenuti, jednog divnog grbaljskog sveštenika koji iz Crne Gore, otac Mijailo Backović, koji skuplja pomoć sad u Crne Gori preko Albanije donosi na Kosovo, našem narodu. Znate, kada to ljudi koji ne znaju, koji misle da je to tako lako, imao sam jednu vrlo skromnu ulogu, skoro beznačajno, da skupim neke paketiće za našu decu, pa sam shvatio koliko je to ozbiljan, težak posao, da napravite 10 paketa da ih pošaljete našoj nekoj deci na Kosovo. Zamislite ljudi koji vuku šlepere preko Albanije, tom našem narodu. Takvi ljude hoću da vidim u emisiji. Takvi ljudi treba da budu da pune naše novinske članke. Takvi ljudi treba budu motiv moje deci sutra vaše. A ne, znate, učesnici reality programa i... Gledam ja pre neki dan televiziju i sada listam kanale i zadržim se na jednom i priča devojčica kako je rodila dete. Pa bila sam možda šesti, sedmi razred. Šesti kad sam zatrudnila, sedmi kad sam rodila. I tako dalje, i tako ide priča. To recimo u najgledanijem terminu na jednoj vrlo gledanoj televiziji. Šta je to? Da li takve primere treba da ističemo, pa da iz toga izvučemo da to ne treba tako, ili treba da ipak više ističemo one svetle? Pa, znate, sad ste baš dotakli pravu temu. I sada vi ako se usudite da kažete nešto protiv toga, naći se hiljadu nekih udruženja koje se bave zaštitom svega i svačega, pa će vam reći da vi ne mislite to je da dete sa 15 godina treba da bude svoja ličnost, bez obzira što mi kao struka kažemo da je to nemoguće. A onda onda ćete dobiti packe iz te iste Evrope jer će tvrditi da vi niste demokratsko društvo. Dobro, Vanja, devojčica od 13 godina, odnosno 14, da li može, da li je sposobno spremna? Znate, ona bez obzira što počinje da bude i polno i reproduktivno zrela, ona mentalno, fizički, emotivno nije zrela i to je ozbiljan i medicinski problem. I znate, ne može niko da me ubedi da to treba da bude pravilo ponašanja. Mi kao da želimo da upravo to, da postavimo predmet i ponašanje i slučajevi koji bi u svakom slučaju doživjeli osudu. Znate, mi nešto što je loše izvlačimo kao primjer i to postavljamo kao primjer našoj deci. Znate, sve, vi sada iskreno skoro da kada bi ušli u neku osnovnu školu i pitali kojim bi se zanimanjima ta deca bavila, ja mislim da ne bi u razredu 30 učenika našli neko ko hoće da bude, ne znam, ne daj Bože lekar, inženjer, ekonomista, ne znam, rudar ili neka zanimanja koje su... Svi hoće da budu to, te, kako se to kažu, starlete,
reality igrači. Jer šta, da bi to postao da je zanimanje. Pa, znate, ono na početak, hleba i cirkusa treba, znate, vi onda takvim ljudima dajete na važnosti time što su oni glavne zvezde, što će oni da pevi na nekim trgovima, što oni pune neke diskoteke. Ta naša deca, znate, vi krenite, pa osvrnite se ko puni tu Kombank arenu, jer to su ljudi za koje 90% naše generacije ne zna ko su, ali tih 20.000 mladih ljudi su opet naša deca. Znate, mi onda prosto doživimo da mi ne znamo šta nasa deca hoće, šta oni slušaju. Upravo to. Jer vi lako možete detetu od 14-15 godina da nametnete i temu i primjer. Ako ona bombardovana svim i svačim na televiziji, a vi kroz zakon dozvoljavate da to bude tako, bez ikakvog uplita roditelja, pa vi dobijete takvu generaciju u kojoj je sve dozvoljeno da će ta neka učesnica ili pobednica zadruge da bude glavna zvezda na nekom dešavanju gde imate ozbiljnog akademika, da imate ozbiljne estradne umetnike, da imate ozbiljne ljude. Znate, ona je prosto nametnula sebe kao neko zanimanje. A nije ona kriva, ja bih rekao. A ne, upravo, ne, toliko od toga, pa svi smo svesni da nije. Znate, zato je utice vaš medija možda sad u ovom trenutku prevashodno bitan, da vi kao mediji počinjete izvlačiti, evo, ko će se setiti ovih primjera koje sam ja rekao, ili dečka koji je, eto, stalno potenciran sa Dušanovačke pijace, od one svoje sirotinje koje je zaradi išao svakoj porodilji, onosio 100 maraka na kuću. Da li ikad niko napravio reportažu o tome? Da li ikad niko napravio reportažu o našim divnim matematičarima? Evo, ja sam upravo htio da mi ispričam slučaj kada sam na jednom dešavanju, kada su se na Bini pojavili klinci iz 14-15 godina koji su uvijeli sve moguće olimpijade po svetu, svetska prvenstva. Zamislite prvenstvo u matematici, fizici i budete prvi od, ne znam, 4,5 milijardi ljudi, budete prvi. I onda se na Bini pojavite sa nekom koja je pobednica zadruge i svi aplaudiraju njoj, ovi klinci kao ono, oni momci iz Harry Potter, onako skromno skršenih ruku. Sada i dajte, dođete da vrištite od muke koju svi mi podjednako posjećamo. Ja sam ubeđen da sad svako ko gleda ovo reče, rekao ono što svi misle. Ništa ja ne izmišljam toplu vodu. A tu neko treba da kaže, ali znate šta je još najveće? Da taj koji odluči i kreira tu politiku, da se njemu sugeriš da to ne može. Ovde sve dozvoljeno, sve možete, eto, kao što ja sada čini mi se, smem da kažem ovo što većina ljudi misli, samo što će ovo opet neko da čuje. Neka, evo, ako jedna osoba koja ovo danas čuje i misli da sam u pravu, moja svrha je uspešna i znam zašto sam ovo uradio. Ali mnogo je veći problem što većina ljudi, skoro svi misle ovako, a opet nam se dešava, onda je sada tu, onda problem u nama. Zašto to sve dozvoljava? Vanja, kako komentarišete to da ljudi koji imaju više novca imaju manje dece? Jedno, eventualno dvoje, a ljudi gde je onako prilično skromno, gde žive od jedne plate ili ni jedne, čak imaju mnogo dece. Sad neko će da kaže, oni to ne vode računa, tako žive malo slobodnije nego što treba. Da vam kažem nešto, tu sam vrlo, vrlo, vrlo iskren, čini mi se, i više nego, pa znate, to je ono što nam se nameće, neko to naziva potrošačko društvo. Pazite, sve smo bili, sad smo i čak i potrošačko društvo. Vi vidite šta se sve dešava s tim tržnim centrima i to je strašno, to više, znate, prelazivazi, znate, da više ne znam da li je ukusno i pričati o tome, ali imate situaciju da stvarno ljudi koji bi mogli po prirodi stvari da jednim lagodnim životom naprave, ali pre svega sebi, zadovoljstvo. Jer kažem, roditi dete, uživati u društvu deteta, podizati dete je pre svega lična privilegija. I tu da mi niko ne ispočitava da ja sada neku demagogiju osetio sam, znam, uživam u tome, pa imam pravo da vam kažem. I drago mi što ćete vrlo brzo biti svedoci da je ovo istina o čemu pričam. Ali znate, ljudi po prirodi stvari, da li nam se to negde i nameće, željni svega, a pre svega
sebični u osnovi, jer da vam kažem nešto, i osnovni poriv koji vas vodi u tom sticanju nekog enormnog bogatstva i upravo to da, ja ne znam, da li vi možete kvalitetnije živjeti ako imate, ne znam, 100 milijona ili imate samo 1 milijon. Ali vas nešto tera da imate, ne, to je neka, verovatno, za ljude koji imaju to toliko, da razumemo, ja to ne shvatam, ali činjenica je da malo imate solidarnosti. Verujte mi, čovjek kada ostvari mnogo toga u životu, tog materijalnog, upravo onda se okreće novi krug. I sad imate dva slučaja, imate ljude koji su iz tog jednog opšteg blagostanja ušli u tu jednu pravu priču i shvatili da ako to ne podelite sa nekim, pa to vam je kao ljubav. Ako tu ljubav ne podelite sa nekim, čemu onda sve to? Ako ne dobijete čak od te neke povratnu informaciju, povratnu energiju, povratnu ljubav, sve ovo ostalo nema smisla. Pa znate, da mi ne funkcionišemo po tom principu, da dobijemo ljubav od roditelja, od porodice, od prijatelja, od voljene osobe, da tu ljubav ne dajemo, isto to, porodici, roditeljima, deci, prijateljima, devojci, znate, to, ovo sve ostalo ne bi imalo smisla. Znači, cela priča se svodi da ako nešto imaš da to podeliš, i onda će ti mnogo lepše, znači, ono, nije ljubav kada je samo primaš, nego i kada je daješ. Tako i po pitanju materijalnih stvari. I vi imate sad, znate, paradoks da se ljudi ili otvore pa to podele sa svima, ili ono što je najčešće slučaj da to bude razlog da, znate, u neko ispunjenje svih svojih, nazovi, materijalnih blagostanja koje vrlo brzo vas zasite, izgustirate. Ne morate vi da budete previše pametni da bi shvatili da u toku jednog dana možete samo jednom dobro da ručite. I to vam je dovoljno da vi shvatite da imali bilione, vi ne možete u jednom danu dva puta dobro da ručite. I to je priroda namestila. Tako da vi možete imati 50 satova koji vam vrede, ne znam, i da držite negde u nekoj, a to čini srećni. E to ja upravo vraćamo se na onu priču. Ako vas to mnogo više čini srećim, nego da to podelite sa nekima koji nema, nekom decom iz Večanske, sa nekom decom sa Kosova, sa puno naše dece. Znate, ja sam ubeđen da to blagostanje koje vi dobijete i tu energiju te neke dece koja zaslužuju da je, bakar kad su ovi pravi, da ih se setimo, da im odnesemo jedan zaježenje sa nekim čokoladama, sa nekim, da ne pričamo o kompjuterima, televizorima i ostalim stvarima. Znate, ima neke lepe misije gde se jednoj porodici, znate, napravi prosto prikladan. Svako od nas, gledajući to, mislim, navuče na sebe neko, na osjećaj možda i krivice i griže. Vama se večito plače iako niste trudni tada. Vidite sreću u očima te dece. Ja sam ubeđen da to u većini ljudi koji to gleda, to se izazove. I onda shvatam koliko su ti ljudi sreći koji tako i poreći to blagostanje privremeno, makar danas. A mi smo se pogubili, hoćemo da budemo ono što nismo. Mi, nas je priroda namestila, napravila da budemo dobri, humani. I ja svoju decu vaspitam i sve ljude kod sebe, nije teško biti fin. Tačno. Tačno, samo eto, treba da uvek postoji neko ko će nas na to podsjećati, nažalost. Da. Na dobre stvari ljudi treba da nas podsjećaju u današnje vreme. Pa došlo je do toga da su dobre stvari skoro bauk i da, znate, ima još jedna stvar koja mi je strašno, strašno čudna. Dobru stvar kad učinite, kao da se ljudi čude. Došli smo u jedan paradoks, kad nešto što je uobičajeno, kada ustanete nekom u gradskom, kada nekoj staroj ženi pridržite torbu, kada uhvatite za ruku, prevedete preko ulice, prosto kao da vas gleda da ste sa neke druge planete. Ne mogu da verujem da se to izgubilo iz ovog naroda. Znate, narod smo sa jednom ogromnom tradicijom, sa jednom velikom empatijom koju smo pokazivali jedno i prema drugim u svim nekim kriznim situacijama. I onda mi se prosto čini da ako zbog ičega žalim, a to je da nam je to takozvano potrošačko društvo, taj put u Evropu i kako ga već nazivaju, nametnulo neke druge postulate, neke druge primere, neću da se ne setim svih naših i ljudi iz prošlosti koji su bili nesebični i prema
svoj zemlji, prema svojoj veri, prema svom narodu. Znate, mislim da će doći neko lepše vreme, da će doći neki tako novi klinci koji će, sam siguran, nas možda već počistiti sa svih scena, jer mi smo možda imali šansu koju nismo iskoristili. Treba pustiti šansu sada nekim drugim ljudima, nekim mlađim ljudima sa nekom novom energijom, jer je to možda jedina moja poruka. Ako ste već u situaciji da vi lično ništa ne možete konkretno da uradite, sklonite se. Vi imate tu situaciju u porodici, imate na poslu, imate u svom okruženju. Uvijek neko može bolje, možda i uspešnije nešto da uradi. Pa što je loše priznati da neko može bolje od mene i lepše od mene i brže od mene da uradi. Znate, mi kao da smo rođeni sa tim da smo najbolji, najlepši, najvredniji, a nismo. Ljudski je priznati da to nismo i ljudski je priznati da ima neko drugi, neko bolji. Ja sam ubeđen da ima u ovom narodu mnogo boljeg i da je većina našeg naroda zaslužuje to. Da, ti koji su bolji, ti stoje na bini skrušeni i onako kako ste malo čas objasnili. Ta skromnost ponekad i nije vrlina. Nije vrlina. Vanja, šta biste poželjeli našim gledaocima u 2019. Pa, evo ovako, s obzirom da svakodnevno radim posao koji radim, koji pričinjava i veliko zadovoljstvo, ali sa druge strane imate i slučajeve kada se o tom zdravlju često ga se setimo kada mi je ugroženo ili kada mi je ozbiljno narušeno. Ja bih pre svega našim svim gledocima koji nisu pobegli na neke druge kanale, koji su nas gledali ovih sat vremena, poželio pre svega zdravlje. Zdravlje je nešto što je preduslov da budemo ovo što jesmo. Znate, sve vratite se porodici, vratite se onim osnovnim vrednostima zbog kojih smo ovo što jesmo, a to je da imamo te solidarnosti, da saosećamo sa drugima. Nije sve da nama bude lepo i da sva blagostanja imamo za sebe i za one oko sebe. Znate, podelite tu radost sa komšijama. Dolazići kod vas, čuo sam na radiju, zaboravili smo, kaže, od komšije da pozajmljujemo ulje kada nam fali. Pogubili smo se u zgradama, živimo sa ljudima koje ne znamo. Znate, često vam se desi da sedite negde u nekom društvu pa se prepoznate da živite u istoj ulici čak. To se pre 40-50 godina nije moglo da je. Svi smo se znali, svi smo bili kao jedna porodica. Skoro da je bilo nezamislivo da vi ne ručate kod druga ili drug kod vas, da ulaziš u kuću svoga druga kao u svoju kuću. Sad smo se, i nikad se ništa nije zaključavalo, i nikad nije bilo toliko problema. Sada svi imamo kao neku slobodu. Svima se daje neka vrsta slobode. Svi hoće da imaju ličnost, čak i dete čim se rodi. Ne znajući da tu ličnost treba pre svega da formiraju roditelji. Eto, to su možda osnovne stvari. Sve ostalo će doći posle toga. Vanja, mnogo hvala. A vam ulično želim da u 2019. godini doživite ono što smo čitavih ovih godina pričali, a to je da to lično blagostanje i zadovoljstvo koje podelite sa nama. Hvala Vanja mnogo. Mnoge žene su vam se u ovoj emisiji zahvaljivale telefonskim putem na svemu što ste za njih učinili i ja ću sada to učiniti, ne telefonskim putem, nego ovako lice u lice. Mnogo vam hvala i što ste učinili za našu televiziju i za ovu emisiju, ali i za mene lično. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Onda će mi se pridružiti gospodin Nikola Jovanović, potpredsjednik Narodne stranke. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.